Praktično juče, gospodine Svilarov, počela je građevinska sezona prema vašem planu, prema planu lokalne samouprave. Ovde smo sada u Miđorskoj ulici. Zahtevna ulica zbog toga što je tesna, ali i to će se uraditi. Evo da kažemo konkretno, šta vas ovde čeka i koji su planovi za dalje? Ovo je jedna od dve investicije koje su preostale iz prethodne godine. Dakle, sredstva u budžetu su bila opredeljena u 2019. godini, izvođač je izabran, a čekalo se da vodovod završi, kao što vidite, sa zamenom vodovodne mreže. Oni su to uradili u prethodnih nekoliko nedelja i praktično od juče izvođač koji je izabran na tenderu još prošle godine, u pitanju firma AD Drumovi, je krenula sa radovima. Trenutno, kao što vidite, iza nas u toku su zemljeni radovi, odnosno skida se kompletna postojeća asfaltna podloga. Naravno, menja se novi sloj tampona i nakon toga će naravno slediti završno asfaltiranje. Takođe podizaće se šahte na propisanom koliko kao što i uvek radimo. Postavit će se u jednom delu ulice Ivišćanci. Inače, dužina ulice koja se radi nekako 260 metara, a ne do 1200 metara će biti ugrađena u asfaltne mase BNKS-16 debljine 6 cm. Dakle, juče su zvanično krenuli radovi, 45 dana je rok za završetak, ali ja verujem s obzirom na iskustvo s ovom firmom da će, a i s obzirom da nema trenutno drugih aktivnosti, da će ovi radovi biti i brže završeni nego što ovaj rok predviđa. Vrednost radova ovde konkretno? Ovde vrednost oko 3,5 miliona dinara, kažem, sredstva su obezbeđena budžetom iz prošle godine, a eto, radovi se izvode na početku ove građevinske sezone. U ovom narednom periodu šta vas još čeka? Pored ove, takođe smo pominjali selo Krupac, tamo je takođe ugovor, odnosno izabran izvođač još prošle godine, u pitanju je rekonstrukcija dela glavne ulice, tamo se sa radovima takođe krenulo još pre proglašenja vanrednog stanja, u pitanju urađene su, da kažem, dva platoa u centru sela, izvršene pripremne radnje za uređenje trotoara, jeste tiran jedan sokak, a sa uređenjem dela glavne ulice, što jeste glavni deo posla, krenut će se kada vodovod zameni vodovodnu mrežu, tako i tamo će, kao i ovde, prethodno biti zamenjena vodovodna mreža. Što se tiče investicija koje su predviđene budžetom za ovu godinu, u pitanju su niz ulica i trotoara, a trenutno se sprovode javne nabavke koje sprovodi grad Pirot, neke su već pri kraju, neke su u postupku prijavljivanju kandidata, tako da očekujemo da se sa svim tim poslovima završimo do kraja maja i da onda zaista u drugom delu proleća i u leto, naravno ukoliko sve bude u redu sa ovom pandemijom i građevinska sezona bude u punom kapacitetu izvršena. S obzirom da su neke nabavke već pri samom kraju, očekujemo da možda već na vrlo brzo i na još nekoliko gradovišta krenu radovi ukoliko naravno sve bude u redu, odnosno ukoliko ne budu neke eventualno strožije mere što se tiče ovog stanja.